Ovom prilikom ćemo reći par nekih informacija kratkih vezani za hranjenje pasa. Naime, moramo da razlikujemo najčešće dve, a ponekad i tri, četiri kategorije pasa. Znači imamo štence, imamo pse do godinu dana starosti i imamo odrasle pse i imamo pse već u nekim godinama, takozvane seniore. Hrana koja se trenutno pravi, komercijalna hrana, znači fabrička, se najčešće pakuje, jel tako, kao suva granulirana hrana, zavisi, sad ima raznih oblika i veličina granula, zavisno od toga da li su psi pripadaju malim rasama ili velikim. Zatim imamo konzerviranu hranu i hranu u kesicama, takođe ona je vezana za starost pasa. Ako pričamo o granulama, granule imaju razne, zavisno od sastava, kvaliteta, dele se od nekog klasika premiuma preko super premiuma do čak platinum hrana. Ne bih ja sad konkretno pričao o proizvođačima, ali bih napomenuo da postoje ti neki segmenti i sad, zavisno naravno od toga koji je segment, takva mu je i cena, odnosno takav mu je negde i kvalitet. Ja predlažem da psi, pogotovo mladi psi, do godinu dana jedu hranu iz super premium segmenta. Ona u sebi sadrži već sve hranjive materije, takođe vitamine i minerale koji su potrebni psu koji raste, tako da u tom slučaju ne morate suplementirati, kao što znamo, ono ranije se davalo AD kapi ili neki preparati kalcijuma i fosfora, sada to sve imate u hrani ukoliko je ona, kažem, super premium hrana. Takođe, ista ta klasifikacija važi i za konzerviranu, odnosno hranu u kesicama. Sad, mali osvrt na količinu hrane koju treba vaš pas da jede. U principu, na svakoj ovoj fabričkoj ambalaži vi imate negde već preporuku koliko pas treba da jede te hrane i to treba slediti. Nemojte da vam bude teško da hranu izmerite i da tačno znate koliko ste dali. Da li ste dali 100 ili 120 grama je u procentima velika razlika i naravno u posle pas koji treba da svari 20% hrane više nego što treba da pojede, može da ima određene stomačne tegobe. Mogu i ovako da vam to objasnim, da kad određujete količinu hrane, ona bi trebala, kad su granule u pitanju, da se kreće negde između 2,5 i 3% telesne mase, i to pričamo o dnevnoj količini hrane, koja kod štenadi treba da bude raspodeljena u tri jednaka obroka. Kada pas odraste, tamo negde posle godinu dana, za ove velike rase, kao što su doge, dobermani, rottweileri, oni mogu da jedu čak i do godinu i po ili 15 meseci hranu koja je predviđena za mlade pse. Posle toga vi hranu, ja volim da savjetujem da psi jedu dva puta dnevno, jer se na taj način vrše manje ekskurzije ili ti rastezanja želuca na dnevnom nivou nego kad pas jede samo jednom dnevno. Hrana kada su psi odrasli, zavisi sad opet da li su to psi koji su u principu žive u stanu, izlaze samo u parkiće na neku šetnju, ili su to psi koji su aktivni poput lovačkih pasa, nije im ista količina hrane potrebna, ali tu otprilike to isto tako ide negde između 2-2,5% telesne mase na dnevnom nivou. Kada pričamo o konzerviranoj hrani, ona može negde da se dozira na dnevnom nivou negde 5 do 6% od telesne mase psa. Zavisno opet kažemo od uzrasta, ali treba pratiti i već predviđenu gramažu na pakovanju. Ako imate bilo koje pitanje, neku nedoumicu, slobodno možete da se javite, naša ambulanta vam stoji na raspolaganju.